Zamen. Dalje, sotuke, u duke.
dalje. Tu. Polako bližemo, pa tu. Znači lagano izvlačenje. Tu. I dalje. Zbude. Krala. Evo. Člagano. Gore ću izvlačiti gore, tu, dalje. Dalje. Alagno. Tu jedan, jeste. Dva. Viđemo. Tri. Znači dalje, u duke. Ponovo. Tamo, dobro. Lagano da će izvlačiti gore, će vam šutro, da će gore u stranu. Privučemo. Sada se kaže kraj, jasno. Kraj, i privučemo isto legu u desne i tu. Jasno? Koliko su ove potrebni žuri? Pa, minut. Još smrti. Izgledajte se. E, tako, deca. Pogađa mi to sad, koliko je, ne su se kaže, da tu veš, koliko je to?